je sreća da sam osjetio sve boli. Da sam doživeo da me neko mrzi, a Bog zavoli. Moj uspeh je u svim mojim ranama. U pobedi mojih vrlina nad mojim manama. Neka cena da sve sad stane. Da sve ovo ostavim, da ostane. Neka moje oko nikad ne trepne više. Lepa reč se ne čita jako. Ljubav se izgovara tiše. Dobrodošao. Bolje te naš. Drago mi je što si došao. Stvarno nemam baš priliku da pesnike ugostim. Pa i nema nas novo. Pa neće da gostuju, neće da pričaju o svom stvaralaštvu. Kažu da stvaralaštvu govori samo za sebe. Ja vidiš, meni je to čudno. Ja, na primjer, sve radim da se što više čuje za ono što radim. I jednostavno, ne znam koja je svrha pisati ako se to ne objavlja, ako se ne govori o tome, ako ne dolazi do ljudi. Nekako ne vidim zaista suštinu u tome i onda moram da uvek govorim poeziju gde god se pojavim, uvek pričam o tome da osvestim ljudima da poezija dalje postoji, da živi tu negde oko nas. Jesi ti prihvatio ono moje izvinjenje što sam rekla da se izvinjavam, što sam mislila da si estrada? Joj. Jel jesi? Ne, ali to je okej. Mislim, malo deluje onako estradno. Ne, kada sam te prvi put videla, tvoju poeziju su čitali glumci i to su bili samo segmenti koje sam videla. Nisam tada videla poetski film po kojem si postao prepoznatljiv našim širokim masama, jel te? Šta, čitali su i pevači, čak Željko Samardžić pa Nina Badrić, pa oni su nekako... Ali vidiš, Željko Samardžić, Nina Badrić, ti kada vidiš, da, estrada. Slažem se, ali to su moji prijatelji. Pročitam, vidim, čovek je dugo godina u marketingu, marketinški mag, super se setio kakav kefalo da složi jedno i drugo, da upari, i estrada. Dok nisam, Marko, pročitala tvoju prvu pesmu i stvarno se naježila. Studirala je na filološkom fakultetu, svašta sam čitala. Ali mi je prijela tvoja poezija zato što se nekako svi poistovećujemo. Nema to nekih teških reči koje ne razumemo. I nema skrivenih misli, sve je jasno. Nema. I hvala ti na poklonu i hvala ti na ovim knjigama što si svaku potpisao. Ja uvek svakom potpišem. Mislim, meni je nekako osnovno da ako nekom pokloniš nešto, da napišeš knjiga bez posvete, to je ono što možemo kupiti u knjižari. Tako je. A kad dobijaš od nekog, i pogotovo nekog koji je to napisao, onda mora da to je posveta. Posveta je sastavni deo. Jeste. Taj poetski film koji sam malo pre spomenula i gde glumci govore tvoje stihove i gde ti pričaš o svojim pesmama, sve je to tako lepo upakovano, fino. Da li je tu napred smišljen projekat? Ili ne? Ništa ovo nije smišljeno napred. Ja sam 2019. otišao da zbirku objavim, da ostane moje deci. Pogrešili smo neki prelom, ja uzmem, bacim i odustanem. To je plava zbirka kroz živo dušu. Sljedeće godine krene korona, ja prvi dan korone napišem pesmu, sad znaš koju je Tarik Filipović govorio, on to snimi, to postane viralno i to ljudi baš onako delili svi redom, jer onako govori baš o tim nekim trenucima korone. Sad znaš kako je ptici u kavezu. Sad znaš kako je marci na vezu. Sad znaš kako je lav u gradu. Sad zamisli suncokret u hladu. I onda je krenuo projekat sa glumcima. Jedno jutro sam odlučio ajmo da napravimo Instagram, ajmo sajt, ajmo Facebook. To je u roku od jednog dana sve bilo malo te ne napravljeno. A čekaj, nije si kuvala ta ideja pa onda odjednom ustaneš i... Ma kakve ideja, to je, ma kakve. Ni na kraju pameti. Uopšte nisam znao da će moje pesme doći do ljudi. Uopšte ja sam mislila da će to ostati zaista za moje decu. Jer onda kad je to krenulo i kad sam čitao svojim prijateljima pesme, kad vidim da oni reaguju, da plaču, da smeju, da se naježe, onda sam nekako mislim da bi greh bio da je to ostalo na tom nivou. I onda sam opet u svom stilu do kraja odlučio da to ide na najjače i tako je bilo. Danas 140 glumaca, film poezije, a jedno 50-60 nastupa širom regije, cijele, znači ne samo Srbije, nego i Hrvatska, i Bosna, i Crna Gora. Ujedinila poezija sve. Jeste. I to mi još punije srce. A film od ideje do realizacije mjesec dana. Od ideja do finalne, do završetka snimanja. Goran Kovačić i ja u najluđe vremena korone, gde je sve bilo zatvoreno, svaki dan od lokacije do lokacije snimili, on je to maestralno spakovao i to je zaista bio projekat gdje smo mi samo za premijeru, ja sad ne mogu setiti koliko je bilo, ali jedno 2-3 hiljade eura prihoda koje je skupljeno od karata da se... I u humanitarne svrhe dato. Kao i sve. Tikica, kao i sve. I velika stvar deluje
onako drugačije, jer nije ništa rađeno slično, niko od nas, ni u regiji, niti čak možda ni u Evropi, neki film poezije, prilično onako otvoreno iz srca i zato se tako i vraćam. Pa i pesme su ti takve, i srce. Pa jesu. Ti kažeš da sedneš i napišeš pesmu, da si ti u stvari kao neki kanal. Pa sa iskreno, to je najveća istina. Tu nemam dilemu. Definitivno mislim da, eto, nekako sam možda izabran od ozgo, da to ostavim, da to preko mene se samo spusti i da dođe do tih ljudi koji, kao da je Bog vidio neku snagu, da ja to mogu i želim da izguram i dao mi je, i to u nekim godinama sam osvestio kad uzrelim, ne, nije to sad da sam ja bio pesnik u 18, ja sam pisao ceo život, ali jednostavno to je poziv i ja sam taj poziv prihvatio i sad idem do kraja. Danas ćemo pričati o sreći i mislim da si ti prava osoba koja bi mogla na ovu temu da priča. Rekao si da je tvoja sreća u svim tvojim bolima i da je jako bitno kakav si kada si mali, da li si srećan kada si mali, to mi se jako dopalo. Šta je za tebe zapravo sreća? Jer znamo svi da ona ne može ni da se kupi, ni da se pozajmi, ne može ni da se ukrade. Pa, sreću nosiš u sebi. Prvo, treba po meni razdvojiti sreću i radost. Sreću, neke okolnosti mogu da ti donose sreću, neke trenutne stvari, trenutna zadovoljstva, ta zadovoljstva na dan, koje moje pesme se to pominje. Ali radost se nosi u duši. Kad imaš radost u sebi, onda ceo život i sva dešavanja pretvaraš u sreću. I naravno, moj život nije bio ni malo lak. Ja sam sa svojih 40 godina sve proživeo što je moglo da se proživi, i dobro i loše. I nisam sve, kao što kažu, kad si sve proživeo, onda je vreme da ideš, tako da neću još. Mladci, čekamo još. Da, ali ta gustina života je bila neizmjena, zaista. I zato su te pesme vjerojatno ovakve kakve jesu. To je, ja sam tražio sreću u ljudima, prihvatao ljude, grlio sve što je oko mene i nekako mi se to i vratilo. I kažu, ima jedna pesma moja, zove se Srećno tužan. Kaže, tužne oči nisu za svakog, jesu za nekog baš ovakvog. Pa je li tebi tu u stvari sreća sasvim deo tuge? Naravno, naravno. To je, ne postoji život, znači ljudi, kako je sreća prividna i kako ljudi, najbitnije je kad ostaneš sam sa sobom. Kad legneš srećan i probudiš se srećan. To je prava sreća, to je radost, to je život. A ako ima bilo čega da te žulja, već je sve to upitno. I jednostavno, kad shvatiš koliko nešto materijalno ne može te usreći, koliko samo trenutak tog osjećaja iznutra je ono što je zaista pravo. A inače, sve drugo oko nas, sve ono što je možda nam daje neku prividnu sreću, ne daje nam radost. A da li može ta sreća da stvori umetnost kada si previše srećan? Jer kažu da uglavnom umetnici stvaraju kada osete tugu. Iako smo rekli da je osnovni deo tuge i sreća, ali uglavnom kada imaju te neke životne slomove, kako se kaže, da ih onda to nagna da napišu nešto. Pa ja imam jedan lek za tugu, a recept za sreću, a to su suze. Jer kaže, kad ispereš oči suzama čistim, drugačije misliš o mislima istim. I nema lepšeg melema ni leka od oči u tvojih isplakanih reka. I to je, kažem, lek za tugu i recept za sreću. Jesi mnogo plakao? Jes, i dan danas plačem. Mogu da plačem i od sreće, i od tuge, i evo sad. Još su ti suznači. Nisam, to je samo kad čitam poeziju. Samo kad čitam poeziju. A kaži mi, šta misliš, zašto ljudi ne plaču? Zašto ih je sramota da kažu svoje emocije? Ti si muškarac, pesnik, i nije te sramota da kažeš... Pa zašto je bila sramota? Meni je to čak privilegija kad možeš da plačeš. Zaista, znaš, ljudi me danas sramota da kažu da idu kod psihologa ili psihijatra. A to je u stvari... To je najveća blagodat da ti možeš da priuštiš sebi da odeš kod psihijatra ili psihologa. Ljudi ne plaču, ljudi se ne smeju, drže neki gard, imaju svoje neke ledene face i imaju neke svoje kamena srca, ukamene se, uošte se, ne znam šta, neće da pokažu da su ljudi. Ali ako zagrebeš, znaš šta sam sve nalazio ispod takvih ljudi?
srce i dušu i radost i veselje. Ne znam zašto. Plaše se da ne budu ranjeni. Plaše se zato što su ranjeni i vjerojatno bili. Ja sam 100 puta bio ranjen, 100 puta sam vidio rane. Neki nisam zavidio, ali jednostavno nikad se nisam bojao da pokažem ono što želim, što mislim, što osjećam. I uvek nakon toga sam dobijao u sebi još veću snagu i radost i lek za dušu. Pa gde si ti pronašao sreću? I kada si je pronašao prvi put? Pa ja sam bio tužan dečak. Ima jedna pesma moja, kaže, zagrlitog malog dečaka. Sticam tih nekih okolnosti i ta vremena u kojima smo odrastali, pa i ti i ja. Mislim da je to bilo sa svih strana nešto, sve se dešavalo što ne treba se dešavati. To je moja prva pesma napisana u 5. razredu, upravo u tom nekom periodu kad su bili ratovi, kad su bile neke loše stvari, nemaština, razvod mojih roditelja. I ja sam sreću našao kad sam postao samo svoj, kad sam prestao da zavisim od bilo koga, bilo čega i da pružim sebi ono što mi treba. Je li bilo teško? Ne znam, ja nekako verujem u tu lakoću življenja i života. Kad se isprogramiraš da ćeš biti zmaj, bit će sreć, ne može drugo. I to je ljudi, najveći problem imaju što stavljaju sve i blokade. Često pričam o tome zašto se, na primjer, vrhunski sportisti povrede pred olimpijadu. Jer nisu sebe videli nikad na olimpijadi. Ja sam nekako dao sebi za pravo da se vidim, da budem, da ostavim bar jednu pesmu iza sebe kad odem i da to živi i da ostane potpisano negde da sam to ja napisao i mislim da će Bog dati da bude tako. A isto tako i u poslu sam se video da ću uspeti u milion stvari. Znači, jednostavno, kad veruješ u Boga, veruješ u sebe i u svoj neki put, mislim da tu zaista možeš sve da uradiš. To nije kliše, nije to ono sad kao svi, kako su ti misli, takav ti je život. Ali jednostavno, samo se vidi, tamo gde ti je mesto i doći ćeš. Što se sreće tiče, jesi sada srećan? Ma jesam. Što ne bi bio? Srećan sam. Srećan što sam ovde. Srećan sam jer svi smo dobro, zdravi, živi. Naravno, sva ova dešavanja oko nas ne mogu da to ostane ravnodušni i rastužite i rasplaču. I zaista kad vidiš kako ljudi gube svoje živote i koliko život danas ništa ne vredi, zato živi ovaj koji imaš za sve pare. Sreće u davanjima. Ti daješ sva zarada od prodaje tvojih knjiga, od književnih večeri koje su originalne, ide u humanitarne svrhe. Ako se u bilo kom gradu država, ti daješ u humanitarne svrhe za taj događaj iz tog grada. Vidi ja. Sreće u davanju. Pa sreće u davanju, ali nije to davanje. Svi kažu daj, vratit će ti se. Ne, ja sam rekao ja vraćam. Meni je Bog dao. I to je mnogo bitno. Ljudi svi očekuju kao daju, pa kao vratit će mi se. Ne, vratite vi, vama je dato. Poezija je počela da se čita na društvenim mrežama zahvaljujući tebi, na Instagramu. I hvala ti na tome, jer je poezija počela da se čita, da ulazi mala vrata kod nas. Meni je toliko poezija moćna. Zato što ja, na primjer, ne znam da pišem prozu. Prvo ne znam zbog mog temperamenta, jer ja ne bih mogao nikada sedim 5 sati da piše nešto, pesme nastane u par minuta. Zato su nebrušene, ti napišeš i odeš. Odem, da. Čak i ne sjećam se da sam napisao. Neke kad nađem, nemam pojma. To kad to savršenstvo, te kratke forme, gde ti staviš ceo život u 4 strofe, to je Balašević veliki radio, to su Mika Antić. I što bi rekli, u minut stane čitav život. Pa sve stane. A to tako kad nekako su u kalupi. Jednostavno, nekad zaista, kad kažem da sam kanal, ja ne znam odakle te reči naviru. Reči koje ja ne koristim, možda nikad nisam koristio u svojoj komunikaciji svakodnevnoj. Ne znam, kad ima neka pesma, kaže moje umorne alveole sva sećanja koje bole. Koje umorne alveole? Odakle? Ali jednostavno, to je to. To dolazi. Kao da si u transu. Da, kao da si bukvalno. Rekla sam ja, stara duša u mladom telu. Krasno. Mladom oronulom telu. Kaže mi, da li dalje može da se zavodi poezijom? Da li žene vole poeziju? Pa ne znam, ti mi kažeš. Ja mislim da da, ali ja ti nisam reper, nisam ja baš ono. Pa nisam ni ja reper, ne zavodim. Ali mislim da može. Može. Mislim da te žene koje prepoznaju poeziju nekako su prave. Meni još to su onako, prave su žene. Kaže, ima često korisnik, kaže, jedino žena može muškarca da napravi na muškarca. Ne mogu ja da bude muškarac, eto sad kaže, ja sam odlučio muškarac. Žena te pravi da budeš muškarac. To je apsolutno tako. E tako isto mislim da ženama moraš da
pružiš da se one osete kao žene, da ti njih zavodiš, a ne one tebe, da ti njih doživljavaš, opisuješ rečima, da im daješ ne lažne komplimente, nego da nađeš ono što oni zaista mogu da znaju da je iskreno i kad im to daš, onda si njihovo ili su one tvoje. Pogodiš pravu metu, što bi rekli. A jel voliš, znamo da voliš da poklanjaš, a da li voliš da primaš poklone? Volim, ali ne volim materijalne poklone. Ja svima za rođendan kažem, molim vas, ne mogu da imam 100 parfema, ne mogu da imam. Dajte mi nešto, nacrtaj mi, napiši mi knjigu. Nešto smisli što će mene da odradi. I ne znam, eto, dobio sam par puta i od supruge i od nekih najbližih prijatelja. Evo sad, na primjer, kum moj najbolji prijatelj, preveo je kaput na 26 jezika, čovječe. Taj gest, to nema cenu, ne radi se tu o... Znači ti da nađeš ko će to da prevede, da oštampaš knjigu, kaput jedne pesme sa na 26 jezika. Mislim, meni, eto, to mene može da odradi i to onako pamtim ceo život. Pa dobro, za sve one koji... I to je zaista što je, to je ono što vredi. A ovo, Miku, evo, vjerojatno si zaboravila, ove knjige nećeš zaboraviti, ali ko zna šta si u životu, koliko poklona dobijala, nemaš pojma ni gde su, ni šta su. To si u pravu, to si apsolutno u pravu. Ali dok ne napišete pesmu, dok ne nacrtate neki crtež, posetite shopster.rs i naručite nešto lepo i poklonite nekom nešto lepo ili pozovite 011-4545-400. Karakum, ekskluzivni asortiman za negu muškaraca iz kompanije Zankt Bernhardt za negovan muževni izgled. U ponudi su Karakum hidrantna krema, sapun idealan i za mokro brijanje, aftershave balsam, gel za tuširanje i šampon. Kreuter House Zankt Bernhardt koristi pažljivo odabrane, visoko dozirane biljne esencije, eterična ulja i aktivne sastojke iz prirode koji vam daju ono što vam je potrebno za prirodno zdravlje, lepotu i blagostanje. Shopster.rs. A da se mi vratimo poeziji. Jel planiraš još mnogo ovih knjiga da napišeš? Planiram. Ili ćeš možda sada se malo više zadržati na ove pesme bez rime? Pa, da, to vidi, to nisam birao. To je jednostavno, kad ta neka faza, moja prva stvaralačka, bila tako neka rima. Ja nisam jurio rime, to mi dolazilo u rime. A i sad kako kažu, pesme kad ima rimu? Pa jeste, ali znaš šta, toliko je naš jezik, toliko već ima napisanih pesama. Više ne možeš da izmisliš, sve su već viđene rime, a ja ne volim te jeftine rime, to uvijek nekako... Izvini, Stani, mnogo mi se dopalo što si rekao da ne čitaš sada pesnike, jer se plašiš da ih ne kopiraš, da ne uzmeš nešto njihovo. Da, ne čitam dugo već poeziju. I baš zato što neko mi, ono, baš kad me od prijatelja kad neko napiše ili od dragih ljudi koji mene prate na Instagramu pa im pošalju nešto da pročitam, onda ih pročitam. Ali ne želim da imam neki svoj stil, tako kažu, i to ljudi prepoznaju. Znao sam da je tvoja pesma, jer mogu da prepoznaju. I izbjegavam da čitam, da ne bih slučajno da me povuklo nešto na drugu stranu. Sad tu kažu mnogi da je loše, kažu mi da je loše što ne brusim pesme. Moja pesma je trenutak. To je traj trenutak u kojem je ona nastala. Ja jednostavno ne želim. Mogao bih ja to i sigurno bi bilo. Kaže, ima nekaj moj zaključak i kaže, mogli bi moje pesme biti bolje i lepše, arhaičnije reči, ali jednostavno ne želim to i to je taj trenutak. To što mi je izvor spustio, neću da hulim i da tražim ja nešto svoje bolje u tome. Jer ne može da bude bolje, jer je to taj trenutak. Taj trenutak jeste. I nekako, kažem ti, mi čitalci se poistovetimo sa tvojom emocijom. I znaš, ono kad čitaš pesmu pa kažeš joj, pa ja baš tako mislim, ali nisam znao to da iskažem. Ali znaš zašto? Zato što to nije, ništa nije lažno. Svaka ta pesma nije napravljena da se tebi svidi i napisana se tebi svidi. Ili da pričamo o aktuelnim temama pa da neko to kao nekog isprovocira da razmišlja o tom. To je napisano u trenutku i napisano je iz nekog mog osjećaja unutrašnjega. I ta iskrenost se vidi. Da li si ti lično osmislio koncept svojih književnih večeri koje se ne održavaju u bibliotekama? Ja lično, jer koncept ne postoji. U bibliotekama malim, gde recituju poeziju, gde su književni kritičari, nego ti uzmeš mikrofon, malo recituješ, malo pevaš. Pa ja uzmem, da, malo pevam, malo sviramo, malo pričamo. Jel na taj način pokušavaš isto da približiš poeziju? Da to bude za široke narodne mase? Zato sam to i napravio, da sam hteo da idem tako
da čitam za neke... Postoje ljudi, zaista zaljubljenici u poeziju i to je krug od nekih po svakom mestu u Srbiji po 30 ljudi koji dođu na bilo koje veče poezije, na promociju knjige i to je nešto malo. I oni dođu i tu se kao pročitaju neke pesme. Oni tapšu. Žao mi što to kažem, ali uglavnom više se ljudi greju nego što slušaju poeziju. Ali znam, ali znaš šta je grej? Čak to nije problem. To je problem zato što mediji nisu dali prostor pesnicima da žive. Znači, mi smo imali, ja mislim, ne znam koliko, na posle Mike Antića, jedan ozbiljan vremenski rupu gde nije bilo ni emisija gde se govori poezija. Čak i ona, kao što smo imali kad smo mi bili mali, pa gde se govorila poezija za decu, pa gde emisije neke, pa takmičenje. Znači, ja mislim da je danas, vi nemate, možda u Valjevu još živi republičko takmičenje u recitovanju poezije. Nažalost. I Miki Damjanović. Jesi bio recitator? Ja sam sa 4 godine govorio poeziju u istom domu kulture u Jagodini gde sam sad imao 350 ljudi. Divno. To je rekord. 350 ljudi je došlo da sluša poeziju, ne zato što... E se nisu grejali, nego su slušali. Ne. I 16 ljudi na sceni. Znači, došlo je plejada glumaca, mojih prijatelja je došlo da... I sve smo radili humanitarno, i svi su radili sve humanitarno. Došlo je i moj prijatelj Denis Urošić da svira i bilo je pevača i pevačica i glumica i glumaca i... Zaista je bilo 60 ljudi na sceni i 350 u komisi. Baš onako jedan događaj za pamćenje posebno. Šta ti kažem? Nastavi da budeš srećan. Nastavi da pišeš i da usrećuješ sve nas koji čitamo tvoju poeziju. A možda i probudiš nešto kod svih nas koji konzumiramo tvoju poeziju da možda i mi nešto napišemo. Pa meni je puno srce kad vidim da neko napisao nešto. Ili da sam ga ohrabrio da izbaci to što je napisao. Pa vidim, znaš koliko je naloga otvoreno novih koji postavljaju sad svoje pesme, ljudi, pa se nešto dešava, ohrabrio. To je super i neki bude što više. I kogod, šta god imate napisano, to ste napisali ili neko pročito. Jer ono trenutka kad vas ne bude, ako nije neko pročito, to ide u pepeo. Daj još neki stih za kraj. U skladu sa temom. A možeš i da odlutaš od teme. Nisam mogao zamisliti da napišem pesmu bez rime. Život bez života nije život. Ljubav bez žene nije ljubav. Gitara bez žica ostaje samo drvo. I nisam mogao zamisliti da zaslužujem život ovakav. I ako se opet rodim, biram ovaj isti. Tako lak, a težak. Biram i sunce i kiše. Biram i rane i vidare. I biram noći i dan. I biram tebe, a ne nju. Ili neku drugu. Biram roditelje ove svoje da slučajno drugačiji bio ne bih. Sve prijatelje, dušmane iste, staze prljave, tepihe čiste. Sve noći bez sna, prespavana podneva. I biram ovo telo, vodu s naše česme, sve ono što se smeje, a i što se ne sme. I biram sebe ovakvog i ponosim se time. A sad stop. Ja ipak ne mogu da napišem pesmu bez rime. Uf, kao što sam ti rekla mnogo puta. Uf, uf, uf. Hvala ti još jednom što si bio na Šopsteru. Hvala tebi, uživao sam. Družit ćemo se još. Doći ćeš mi još neki put. Ajmo da napravimo emisiju neku poeziju. Možemo. Da recitujemo i da promovišemo poeziju. Nadam se da ste i vi uživali i družimo se u novim Šopster pričama.